Gospodine Kuliću, spisak ulica koje ste krenuli da radite bio je u jednom trenutku poduž i sad se skraćuje. Evo u nas u Niškoj ulici, u tom broju ulica koje ste do sada uradili, ona je pod rednim brojem. A broj više i ne znamo. Znači ima ono što je planirano, ono što nije planirano, desetak ulica najmanje u ovoj godini. Evo paralelno radimo Beogradsku, to smo već imali prilike znači, da vidimo. I sada smo u Niškoj ulici, čija je dužina negde preko 600 metara. Znači jedna od ovako malo većih, dužih ulica, malo veća investicija. Žurimo u ovoj trci s vremenom znači, da iskoristimo lepe dane i da i ovu ulicu završimo. Znači iz programa KFE-a. U ovoj ulici imamo od svega pomalo, pocinkovana mreža, azbestna mreža i deo ulice koja uopšte nema vodovodnu mrežu. Znači, morat ćemo sve to da dovedemo u red i da na kraju krajeva i ova ulica ima uredno vodosnabdevanje i kažem da sve ono što je već staro i jednostavno pravi se česti kvarovi, da to zamenimo i da kao što i mnoge druge ulice koje smo uradili, znači znamo da smo rešili problem za narednih 20-30 i više godina. Ono što se događa, vaši radnici sad imaju problem, jer je pukla ta stara cev, tako da su zastali radove, ali kažu za pola sata će biti sve u redu i nastavit će. Pa eto vidite, sad kad smo krenuli da radimo, tek onda vidimo koliko su stare cevi, negde nismo ni svesni svega toga, tako da jednostavno pokazalo se da spisak ulica koje smo napravili bio je potpuno opravdan, znači procenjivali smo starost mreže, učestalost kvarova i pravili spisak ulica koje ćemo raditi. Tako smo radili za ovu godinu, evo kažem tu smo pri kraju sa ovom Niškom ulicom, već se pripremamo i za sledeću godinu, jedan podložni spisak je za sledeću godinu, ali kažem o tome ćemo sigurno im pričati možda u nekom narednom periodu. Vladan Vasić pre neki dan reče da je to trka s vremenom, da žurite da građevinsku sezonu i sve ono što ste planirali završite do lošeg vremena, a loše vreme onoga dolazi. Lošeg meteorološkog vremena. Tako je. Ja više puta sam ponovio da za nas u vodovodu neka klasična građevinska sezona ne postoji. Ali nije sve jedno kada radite na minus 5 ili 10 i kada je kiša i kada je lepo vreme. Naravno da svi žurimo da to lepo vreme iskoristimo. Naravno pratimo i vremensku prognozu. Eto vidim sledeće nedelje bit će toplo vreme, lepo. I žurimo, kažem, da sve ove naše poslove prevršimo. A ima ih još. Ja kažem, stalno pominjem, trudimo se da i grad i selo imaju potpuno isti tretman. Pa ćemo verovatno sledeće nedelje raditi malo i u Trnjani, znači želimo da i tamo menjamo vodovodnu mrežu. Ono što je možda novina, to je da smo počeli ozbiljne pregovore i razgovore i formirali komisiju s mesnom zajednicom Belopolje. To će biti sledeće selo koje će biti u sistemu vodosnabdevanja javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Ja se nadam do kraja godine da sve te tehničke probleme, pripreme i pravne nedoumice rešimo i da praktično od 1. januara Belopolje bude 18. selo u sistemu vodovoda. Iz Niške ulice, da li to znači da prolazite u sela, da je za ovu godinu što se grada tiče završena ta priča? Imamo još neke potencijalne ulice, doduše manje dužine, ali nisam siguran da ćemo to stići u ovoj godini. Znači, kao što sam rekao, ova ulica je preko 600 metara. Ja ću biti srećan ako do kraja tesna godine... Tesna ulica, bit će komplikovan. Znači vidite i sami, tesna je ulica, parkirane automobili, mnogo toga što je na kolovozu i jako je teško ovde raditi. Uz sve ovo, kao što vidite, kada se krene sa kopanjem, jednostavno dolazi do pucanja cevi, to su sada dodatni neki radovi i one oduzeme vreme. A šta u ova dva sela planirate da uradite? A ja sam pomenuo više puta, nešto smo već praktično uradili i puštili u probni rad, to je hidroforsko postrojenje za veliko selo, znači viši delovi sada imaju uredno vodosnabdevanje, mogu da koriste i bojlere i mašine za veš i sve ostalo, do sada to nisu mogli ili bio slab pritisak. I hoćemo u Trnjani da zamenimo jedan sokak od nekih možda 150, zamenimo vodovodnu mrežu u dužini od 150 metara. Ovo su aktuelne informacije, za neki dan ćemo se vidjeti kod vas u kabinetu da podvučemo liniju kad je ova godina u pitanju. Vi ste ili završili ili radite program za budžet, tako da pretpostavljam da i te papirološke stvari su u punom vijeku s obzirom da vas KFE očekuje u još nekim projektima koji su važni. A mi već skoro mesec dana vršimo pripremu za sledeću godinu, znači stavlja se na papir sve ono što je potencijalni problem, kažem, kada je sistem vodosnabdevanja u pitanju. Jedan radni papir postoji, o njemu ćemo još malo pričati, ono se sledi usklađivanje s direkcijom za izgradnju grada. Mislim da je to jako važno kako bi te naše aktivnosti uskladili, pa ćemo verovatno tamo negde, možda oko 1. novembra, već imati nešto što se zove plan investicija za 2017. U razgovoru s Vladanom Vasićem smo konstatovali da je ovo bila izuzetno uspešna godina
ja sam upotrebio sportski izraz pobedničko. Što se tiče vas, takođe veoma uspešno. Mi smo se trudili da sve ove godine budu pobedničke. Mnogo kilometara je zamenjeno. Tako je, ne samo jedna, ne živi se od jedne godine. Da. Kažem, neophodno su investicije, bukvalno svakog dana, svakog meseca, svake godine, kako bi održali ovaj, taj neki tempo i korak, kako bi naš grad bio bolji i potpuno uređen. I mislim da smo poprilično u tome uspeli, znači, sve pohvale stižu sa svih strana kada se uporedimo s drugim gradovima u Srbiji. Rezultat toga je, kažem, mnogo rada i mnogo investicija.